Dobar dan. Odakle si, Nado? Iz Kaštela, Kaša Štafilić. Štafilić. Koliko ima Kaštela, Fox? 7. Ko je stari lisac s Dalmacije? Imaš starih morskih vukova i mladih, ali ovo je stari lisac morski. Hoću reći šta ću otpjevati. Reci. U od Whitney Houston, I Will Always Love You. Izvolite. And I will always love you. I me moramo čuti šta Tomi misli sad. Aj, ne moramo već pokazati. Da. Ja sam se malo zamislila kako pjevaš, da. Lijepo barataš s onim što Toni najviše voli, ne znam što je napisao, a to je dinamika. Dakle, stvarno kontroliraš to jako lijepo. Ja bih voljela još čuti malo više glasa, ali mislim da je stvarno jako, jako lijepo i mislim da si od svih nas dobila da. Vidimo se u 500%. A vidim da i dobro vidiš. Ja Neki jednostavno taj pjevački talent imaju u sebi. Nada. Možda je naša nova Nada upravo Nada. Na tvom papiru piše još nešto drugačije nego na ostalim papirima. Vidimo se u prvih pet. Vidimo se u prvih pet.